U toku sinoćne nominacije za drugare su birali između Dalile Dragović i Filipa Cara. Voditelj Mila Milošić je dao red Sandri Rešić. Šta god da se desilo sinoć, Dalila i ja porazgovaramo, imamo razumevanje za sve što joj se dešava. Taj sinoćni grc sam gledala kod Dejana 2 meseca. Da govorim da je Dalila najbolji čovek, nije. Dalila zna da pokaže svoju najlošiju stranu kao i svi. Sino sam razgovarala sa njom i razumem je u svemu što se dešava i da ne zna na koju će stranu i kako sa njim da razgovara. Sino sam prvi put videla da ne zna na koju će stranu, obojica je vuku, nije znala koga da sluša i gleda. Dalile Draković mi je jako žao, verujem, sa čim se bori i o čemu razmišlja. Više puta mi je ponovila da ne želi da bude ni sa kim i ne uzme neko vreme da dođe sebi, rekla je Sandra.